Uzalud ovaj devetogodišnjak pokušava da zatvori prozor u dnevnoj sobi. Pokušava, ali ne može, pošto je popucalo dosta toga. Između ostaloga ne radi i mehanizam za zatvaranje. Zato su prošle zime stavljali ćebad na prozore kako bi se bar malo ugrejali. Plaši se da će ove godine biti još teže. Prozori su nam sve polupani, a za zimu ne znamo kako ćemo da preživimo. I kad dođe jesen, prvo kad dođe jesen, bit će nam malo hladnije, a kad dođe zima, najhladno. I šta bi trebalo da se uradi? Da se zameni prozori. Zar vi sami ne možete da zamenite prozore? Nemamo para. Mama nema primanje, pošto moja mama ne radi. Prozore nemamo red, mi se slomljeni sve, imam strah zbog zime, zima će, ne se znam kako će dođet i slomljeni je tako i tako. A jel tu spavate ili kako je? Pa tu spavamo. Išporeti je tu, ali džabe što da ga palim. Sve ode vrućina. Imam dete koji je bolestan, kad duva vetar, on sve se unđe tu unutra i tako. Kod nas je problem sve nezgodno. Kao prva, samo hrana majka nigdje ne mi radi, nema primanja nikako. Zavisi od moje penzije. A ja ili ću deteta kupim lekove, ili ću hranu, ili ću obuću od deću detetu. Nikakav pomoć nemamo od nikoga. Do nikoga pomoć nemamo nikako. A dok sam ja živa, ja kad umre, kako sam ne sam živi? A šta je sa prozorima? Prozori sve polupani. To je stara, 20 godina koliko smo pravili na kuće. Treba se zamenu prozori. Treba se donesu, Boga mi drva nemamo, nema ogrev, nemamo ništa, nema ni hranu. Ništa ne radimo imanje, nema ko da radi. 2 sina sam imala, oba sina sam izgubila. Jedan mi poginuo 99. godine, jedan mu umreo pre 1,5 godine dana. Ostavio sina jetima od 10 godine. A nikako primanja nema, ja ga ih hranim, ja ga obukujem, ja sve. Ja ću sebe da ostavim, njega ću da hranim, Boga mi, šta se radi? Nemamo nikakva pomoć od nikoga. Po kritičnom stanju, po siromašne nema nigde. Selo uopšte uzim u obzir, imamo i predsjednika, imamo i sve, ali niko nije me zapitao, ali imaš da pojedeš, ali ima da popiješ, ali ima da drva, pa dete drugo malo, pa dete ovo bolesno. Po 20 evra davam za lijek za dete i za mene 15 evra, eto moja kostovska penzija, za lijekove dajem. A gde je hrana? Jedinstvena je želja članova ove familije što se rešavanja ovog pitanja tiče. Molim nekoga da mi pomogne uz prozore, tako da mi pomogne. Nemamo gde da spavamo drugo u sobi. A da li vam je opština nešto dala, da li vam nešto pomogla opština? Opština samo za neki hranu, tako, za prozore ne. Tako. Ali ja vidim tu neke krevete, šta je to? To od Dečane, to sam dobila. Od Dečane, tako. Krevet, šporet. To mi dali, ali treba i prozore da mi davan. Nemam ništa. Ako nemaš prozore, ništa nemaš. A od čega vi živite, gospođo? Pa, pomalo mi dava sve krva i tako. Dete mi je malo, ne može da radi nigde, nemamo nikakav pomoć i tako. Jel primate nešto, jel dobijete nešto? Ne, još ne. Da li ste tražili? Samo to ličnu kartu tražimo, kosovska. Molim vas, vi prozore, dođi da vidite slobodno da ni jedan prozor nije ispravan. Pada kiša, ulazi unutra, duva sneg, pada vetar, sve unutra ulazi. Sve tu žena krpe, ka šta jes. To je soba velika, ladno je. Pokušao je vaš dopisnik da sam reši ovo pitanje, ali nažalost krila od prozora nisu bila adekvatna. Pozvao sam zato ovim povodom nadležne u opštinskoj kancelariji za zajednici povratak. Rekoše da su na važnom sastanku. Obećali su međutim da će ovih dana obavezno posetiti porodicu Pavlović i da će putem našeg programa biti obaveštena javnost o tome šta će im i kako pomoći.
Uzalud ovaj devetogodišnjak pokušava da zatvori prozor u dnevnoj sobi. Pokušava, ali ne može, pošto je popucalo dosta toga. Između ostaloga ne radi i mehanizam za zatvaranje. Zato su prošle zime stavljali ćebad na prozore kako bi se bar malo ugrejali. Plaši se da će ove godine biti još teže. Prozori su nam sve polupani, a za zimu ne znamo kako ćemo da preživimo. I kad dođe jesen, prvo kad dođe jesen, bit će nam malo hladnije, a kad dođe zima, najhladno. I šta bi trebalo da se uradi? Da se zameni prozori. Zar vi sami ne možete da zamenite prozore? Nemamo para. Mama nema primanje, pošto moja mama ne radi. Prozore nemamo red, mi se slomljeni sve, imam strah zbog zime, zima će, ne se znam kako će dođet i slomljeni je tako i tako. A jel tu spavate ili kako je? Pa tu spavamo. Išporeti je tu, ali džaba što da ga palim. Sve ode vrućina. Imam dite koji je bolestan, kad duva vetar, on sve se unđe tu unutra i tako. Kod nas je problem sve nezgodno. Kao prva, sama hrana majka nigdje ne mi radi, nema primanja nikako. Zavisi od moje penzije. A ja ili ću deteta kupim lekove, ili ću hranu, ili ću obuću od deću detetu. Nikakav pomoć nemamo od nikoga. Do nikoga pomoć nemamo nikako. A dok sam ja živa, ja kad umre, kako sam da sam živi? A šta je sa prozorima? Prozori sve polupani. To je stara, 20 godina koji smo pravili na kuće. Treba se zamenu prozori. Treba se, da nesu Boga mi drva nemamo, nema ogrev, nemamo ništa, nema ni hranu. Ništa ne radimo imanje, nema ko da radi. 2 sina sam imala, oba sina sam izgubila. Jedan mi poginuo 99. godine, jedan mu umreo pre 1,5 godine dana. Ostavio sina jetima od 10 godine. A nikako primanja nema, ja ga ih hranim, ja ga obukujem, ja sve. Ja ću mu sebe da ostavim, njega ću da hranim, Boga mi, šta se radi? Nemamo nikakva pomoć od nikoga. Po kritičnom stanju, po siromašne nema nigde. Selo uopšte uzim u obzir, imamo i predsjednika, imamo i sve, ali niko nije me zapitao, ali imaš da pojedeš, ali ima da popiješ, ali ima da drva, pa dete drugo malo, pa dete ovo bolesno. Po 20 evra davam za lijek za dete i za mene 15 evra, eto moja kostovska penzija, za lijekove dajem. A gde je hrana? Jedinstvena je želja članova ove familije što se rešavanja ovog pitanja tiče. Molim nekoga da mi pomogne uz prozore, tako da mi pomogne. Nemamo gde da spavamo drugo u sobe. A da li vam je opština nešto dala, da li vam nešto pomogla opština? Opština samo za neki hranu, tako, za prozore ne.